Svima. Dobro veče. I tebi takođe. Drago mi je da se vidimo. Dragi moji prijatelji. Koji se kriju iza isključene kamere. A, dobro, nema veze. Čujemo mi. Da. Nismo se odavno vidjeli, jel ne? Da, evo, ja ne znam, meni tako dani brzo prolaze kao da smo juče bili zajedno. Upravo tako. Da. Evo nam Željka. A i Kseniju, evo, drago mi je da... Dobro večer, dobro večer. Da ste tu sa nama. Željko, kako je? Dobro je, hvala Bogu. Pa, najlepše ime na svetu. Je, slažem se. Se slažeš? Slažem se. Svako drugo, ali mi ovaj... Da. Jel ima zime, jel ima virusa, sad je ovo neki prelazni period kada mnogi mogu da se malo i razbole i sad treba malo biti pažljiv. Počinje jesen, dobro je počela sad. Da. A malo ima, ovaj, zaraze nema puno, što se tiče vremena, malo je oblačno, malo je sunčano i tako. E pa, dobro. Dobro, do leta kad mi budemo dolazili u Pulu, ovaj, bit će sunčano tada, tako da. Tako je. Po ljeti je stalno sunčano. Da. Čanje, pozdravljamo i tebe. Dugo te nismo videli. Pa evo, pozdrav iz Bosne. O, iz Bosne. E, ja malo došao u Bosnu i tako, evo, da se čujem, vidim s vama. Pa dobar je signal, dobro je. Pa evo, sad sam uhvatio, znači mislio sam da li ću uopšte stići ili neću, ali okej, evo malo. Jesi u Prijedoru? Ne, danas smo došli do Dervente, tu ćemo biti ovaj, u Derventi i tako. Da su, tu sam ja radio nekad. Imamo jednu malu svečanost i tako. Dobro, pa lepo. Da. Ništa, sa naše strane pozdravi sve koji su učestvovali u svečanosti. Važi. Pa imamo Lalić i Slave 50 godina braka. Oh. Pa zvali su me da im očitam. Da ih obačujem. Pozdravim ali, puno od nas. Hoću. A znaš koji je moj problem, Željko? Ne znam. Pa ja sam do sad naučio mlađima da dajem savjet. Kako starima da dajem savjet? Pa sve je to potrebno, jednima i drugima. Znaš, kad ovako si stariji pa savjetuješ iz svog iskustva, ovako šta da kažeš, oni stariji od tebe. Ok, šalimo sam. Da. Lepo je kad neko doživi 50. Evo, ako nisi čuo, sada, baš je objavljeno na našem Viberu, Prgonjić, Nedeljko i Jana sada slave 60 godina braka. 60 godina? Prgonjić je naši, iz Pazove. Eto. Pa lepo, lepo pozdrav za njih ako nas gledaju sada. Pa ne znam da li gledaju, ali možda nije loše, eto, i ti im se javi, počestitaj, bio si propovednik, bit će drago, znaš. E, baš ću se javiti, da. Evo, nama se priključuje brat Aleksandar Macura. Aleksandre, dobro došao. Nadam se da nas čuješ. Mi tebe vidimo, ali te ne čujemo. Da, čujemo se. E, dobro došao na najbolji Zoom na svetu, tako da znaš. Hvala. A moramo malo da se hvalimo, da. Brat Macura, evo, ovo je jedno divno društvo, svaki petak. Ima nekad bude više, nekada bude ovaj, još malo više, nekada malo manje, kako kada. Preko sajta Novosadske crkve nas prate naša braća i sestre, naši pratioci. Evo, samo da kažem, prošli put ih je bilo negde oko 120. Hteo bih sve da vas pozdravim sad, evo, u ovoj prilici. Gde god da ste, drago mi je da se možemo videti, čuti. Evo, kada god možete se uključite u ovu Zoom konferenciju ukoliko želite u međuvremenu, ne samo da pratite. Ali u svakom slučaju,
Drago nam je da možemo da budemo i na ovakav način zajedno. Mi smo, evo tu negde polako, malo po malo, vreme nam prolazi, prošao je oktobar, polako klizi novembar, što kažu, sutra će već nova godina i što kažu, ode život kao godina, kaže jedna pesma od naših putnika, ako neko od putnika možda sluša, možda mogu jednom da nam se i priključe i da nam nešto i otpevaju, ali mogli bi se jednom dogovoriti posebno sa njima vezano za to. Brat Macura, kako u Beogradu? Pa, nije loš, nije loš. Za Filija? Da, spremaju se. Spremaju se. Da, vi imate od drugog do petog? Jeste. Je li tako? Mislim, ja, da, mislim, ja nisam konkretno uključen baš u organizaciju, pošto je to Beogradska crkva, ja sam na Novom Beogradu, ali mislim, dolazit ćemo tamo i podržat ćemo, tako da... Da. Od drugog do petog, da. Da. Mi smo malo razgovarali sa bratom Filnijem i rekao je da on više voli da dođe u Novi Sad nego u Beograd, ne znam zašto. Šalim se malo, ali evo, pratit ćemo mi i Beograd, mi ćemo doći malo kao novosađeni u posetu da vidimo kako to ide, a onda da primenimo vaše iskustva i ovde u Novom Sadu. Kod nas će biti od 7. do 10. Braželjko? Pa evo, sinoć sam bio sa našim predsednikom naše konferencije, bratom Bobom Marčetom. I da? On je, u Puli je bio nešto na kratko, i on je oduševljen sa Novim Sadom, sa vama novosađanima, kako ste ih primili, kako je bilo lijepo kod vas. Jako je oduševljen. Jeste, bila je jako lep, divan susret je bio. Mi smo oduševljeni bili sa našim Zagrebčanima i sa svima onima koji su i pored njih došli. Došli su iz radnih krajeva i Hrvatske i odavde i Srbije. Bila je jedna prelepa subota i za novosađane nezaboravna. Stvarno nam je bilo jako lepo i verujemo da ćemo imati dalje tako lepih iskustava. Da, i Zagrebčani nas isto prate, evo poseban pozdrav ponovo i za naše Zagrebčane, a i druge iz Hrvatske koji nas prate. Dobro, evo sada je 7 sati i 3 minuta, da mi polako krenemo sa našom temom. Brat Aleksandar Macura, on je, kao što znate, pastor u Beogradskom bazenu, on će nam poslužiti večeras, a nakon njegove teme mi ćemo imati jednu zajedničku diskusiju kao i obično to što radimo, i onda ćemo, eto, posle te diskusije, znači razmene mišljenja, zajedno ćemo se i pomoliti Bogu. Pa evo, brat Aleksandre, možda evo pre toga samo da zamolimo Brazorislav, jel bi ti mogu večeras da se pomoliš za početak? Može. Pomolimo Boga. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti na još jednoj prilici da na početku Svetog subotnjeg dana možemo biti zajedno, a što je još važnije, da možemo proučavati riječ tvoju, da možemo još više upoznati tebe i biti bliži tebi. Mi te molimo sada da otvoriš naš um, naše srca, da možemo primiti riječ koju će brat Macura iznijeti, a zahvalni smo ti na svemu, u Kristovo ime. Amen. Amin. Brat Macura, izvoli. Hvala. Evo, prvo da zahvalim na pozivu. Brat Željko me je pozvao, kolega, i ne znam, prvi put sam na jednom ovakvom, da kažem, ovo je Novog Sada organizacija, na nekom govoru. Nikad nisam nešto govorio braći i sestrama iz tog kraja i drago mi je da mogu nešto da kažem. Tako da je večeras jedna tema koja u suštini je nama svima poznata. Ja verujem, kada čujete, vidit ćete da je to nešto što je poznato. U stvari ne postoji ništa iz Biblije što mi ne znamo, što nam nije poznato, ali neke stvari nekad naglasimo više, nekad manje. I ja ne bih želio neki težak danas, nisam želio neke teške tekstove da koristimo, da proučavamo nešto za petak veče, posebno teško, ali jednu temu koja po meni jako bitna, vezana je za knjigu Izlazak. Verujem da znate koja je to knjiga, to je Druga Mojsijeva, ali tako,
u engleskom prevodu se zove izlazak i u jevrejskom takođe. I u suštini nam vrlo značajna knjiga, posle prve Mojsijeve, najbitnija knjiga u praktično celoj Bibliji, ali tako, jer znate šta se sve tu dogodilo, ali sad kad govorimo o nekoj duhovnoj poruci za nas, ja sam odabrao nekoliko stvari iz ove knjige. U stvari, šta je to što put izlaska, ako možemo tako da ga nazovemo, ima da kaže nama kada govorimo o nekom našem duhovnom životu i neki model za naš duhovni život. Dakle, želeo bih da četiri stvari naglasim u ovom proučavanju. Četiri stvari koje mogu biti kao model za naš duhovni život, nešto što Bog očekuje od nas i što želi da mi prepoznamo u našem duhovnom iskustvu i da radimo na tome. Dakle, prva stvar, put izlaska, jeste put ostavljanja. Dakle, ostavljanje. Šta to znači ostavljanje? Pa kad pogledamo, znači, iskustvo, prvo Mojsija, on je prvo ostavio Egipat, pa otišao u Madijan, je li tako? Pa je onda opet ostavio Madijan, pa je otišao u Egipat. Pa je opet napustio Egipat i vratio se, je li tako, u pustinju. I taj neki ritam je sledio izraelski narod takođe. Mi vidimo Jakova sa svojom porodicom koji napušta Hanan i odlazi u Egipat i onda ponovo kao ceo izraelski narod oni napuštaju Egipat i dolaze i kreću u Hanansku zemlju. Tako. Dakle, vidimo konstantno ostavljanje nečega i u stvari nije samo da ostavljate nešto, vi nego dolazite na nešto. Bog kroz knjigu Izlazak poziva nas da budemo ljudi koji će konstantno u životu ostavljati određene stvari, ne vezivati se i dolaziti ka nečemu, a to ka nečemu u stvari Bog. Pogledajte recimo u šestom poglavlju pete Mojsijeve, ja ću čitati ako neke tekstove, ne morate vi, ja ću umjesto vas, ali možete i pratiti. Dakle, peta knjiga Mojsijeva, šesto poglavlje, kaže od 10. do 12. stiha. A kad te uvede Gospod Bog tvoj u zemlju za koju se zakleo ocima tvojim, Avramu, Isaku i Jakovu, da će ti je dati u gradove velike i dobre koje nisi zidao i u kuće pune svakoga dobra koje nisi punio i na studence iskopane koje nisi kopao, u vinograde i u maslinike koje nisi sadio i staneš, jeste i nasitiš se. Čuvaj se da ne zaboraviš Gospoda koji je te izveo iz zemlje Misirske, iz kuće ropske. Dakle, zanimljivo šta je ovde Bog rekao. Čak i u zemlju koju ću vas ja dovesti i gde ćete dobiti sve praktično, nemojte se vezivati za to. Mi ljudi smo skloni da se vežemo za stvari, za materijalno, za okruženje u kojem živimo. Tako, mi smo skloni da naš identitet, svrhu naših života nekako vidimo u stvarima koje nas okružuju, naš život. Mi često ceo život nosimo sa sobom taj neki žal za mestom u kojem smo odrasli, jel tako? Odakle potičemo i tako se nazivamo po nekim krajevima iz kojih smo došli. I kao da ceo život nam je vezan za taj trenutak odakle mi dolazimo i nikad nas to ne napušta i neka sreća se uvijek nalazi možda kad se vratimo u jedan takav kraj. Prosto mi ljudi se vezujemo za takve stvari na ovoj zemlji. I ono što Bog želi da kaže svom narodu, čak i zemlju koju sam ja namenio, tamo gde će doći, nemojte da se vezujete za nju, nego se vezujte za mene. I zato nas Bog poziva stalno da ostavljamo nešto da bismo došli k njemu. Zato Biblija govori o tome da smo mi putnici i došljaci. To je suštinski identitet Božjeg naroda na zemlji. Nikada ne smemo zaboraviti da ništa na ovoj zemlji ne vredi zašto bi se vezali, jel tako? Ali ono što možda situacija u kojoj mi danas živimo jeste takva da smo okruženi jednom društvu koje želi da nas veže. I to jeste suština Vavilona. Vavilon ima za cilj da ljude veže za ovozemaljske stvari, mesta, događaje, ljude, sisteme, društvo.
način života. Znači, on nas kroz sve ovo što nas okružuje, kroz tehnologiju, kroz mnoge druge stvari vezuje, da ne razmišljamo o suštini našeg identiteta i tome koji je cilj i svrha našeg života, posebno nas kao Božjeg naroda. Zato je put ostavljanja put suštinske duhovnosti na ovoj našoj zemlji. A to je da živimo na takav način kako je Bog zamislio, da se ne vezujemo ni za što, nego da svoj identitet, svoju svrhu uvek tražimo u Bogu, bez obzira na naše iskustvo koje imamo svakodnevno. Isus, mi vidimo da nas poziva na to stalno. On nas poziva da idemo za njim. On nas ne poziva da se vezujemo za bilo šta na ovoj zemlji, nego da njega sledimo. I samo tim sleđenjem mi ćemo ostvariti cilj koji je on zamislio. Bilo gde da ostavljamo sve što nas vezuje, da ne idemo za njim, da odbacimo to. Dakle, put ostavljanja. Drugi put koji se spominje u ovoj knjizi jeste put slobode. Dakle, ova knjiga koja govori o najčudesnijem oslobođenju, tako. Bog mrzi robstvo. Bog ne želi da njegov narod robuje. I to je on pokazao time što je izbavio svoj narod. Ali ono što je najveći problem jeste da to oslobođenje od fizičkog robstva je bilo samo prvo poglavlje, al tako, u tom oslobađanju. Potrebno je bilo mnogo godina, a nekima nikada nije bilo jasno da treba da oslobode svoj um i duh da bi bili Božji narod. Jer suština zašto je Bog oslobodio svoj narod jeste ono što je Bog rekao Mojsiju, ono što je Mojsij rekao Faraonu, da izvedem svoj narod da služi Bogu, da obavi bogosluženje Bogu, znači da obožava Boga, da bude slobodan, da obožava Boga. I mi vidimo da ta misija u stvari se tek ispunila suštinski kada Isus došao. Jer kada Matej govori o rođenju Isusa Hrista, onda govori o osobi koja u prvom poglavlju, je li tako, koja će doći i izbaviti narod svoj od greha njihovih. Dakle, oslobodit će, kaže, narod njegov od greha njihovih. I zanimljivo je da Luka, kada govori o Isusu Hristu i o onoj situaciji kada su na gori preobraženja došli Mojsije i Ilija, u 9. poglavlju, u 31. stihu, kaže ovde, pokazaše se u slavi i govorahu o izlasku njegovu kojemu je trebalo svršiti u Jerusalimu. O izlasku njegovu. Čijem izlasku? Hristovom izlasku. Znači, koristi se taj jezik izlazak, kao u drugoj Mojsije, je li tako? Gde Mojsije, gde je Isus Hristos je bio taj koji je trebao da obavi izlazak. Drugim rečima, da oslobodi izraelski narod kroz svoju žrtvu od greha. Ah, ta sloboda, je li tako? To je u stvari zašto je Bog nas pozvao, da budemo slobodni. Ali interesantno, kada apostol Pavle u Galatima poslanici govori o slobodi, on kaže da se ne damo opet u jaram robstva zarobiti, je li tako? A često je to jaram zakon. On koristi tu sliku da su neki vernici u Galati, ali tako, počeli ponovo da se vezuju za zakonske običaje i tradicije i ostale mnoge druge stvari, ali tako, pokušavajući da neku pravdu dostignu kroz držanje zakona. I to može biti jako veliko robstvo, ali tako. Mi kao hrišćani, kao adventisti, nismo pozvani da držimo zakon da bismo bili spašeni, ali tako, nego zato što jesmo i nikad ne treba da robujemo zakonu, jer istinski, ako smo doživjeli slobodu, ali tako, kao što kaže Pavle, tamo gde je duh, tu je sloboda i tu ćemo živjeti u skladu sa Božim principima na najbolji mogući način. Međutim, kao što kažem, sloboda jeste reč koja je vrlo zlopotrebljiva. I danas mi živimo u vremenu u kojem svako želi neku svoju slobodu. Kad slobodu
spomenu ljudi, onda uvijek idu prava neka, tako, usto. I svako ima neko pravo i svako ima neku svoju slobodu i vrlo složeno je vrijeme. Ne postoji apsolutna sloboda. Ovo društvo u kojem mi živimo, kao da nam želi reći da svako ima pravo na neku svoju slobodu, ali to je nemoguće. Jer često ako mi koristimo svoju slobodu na način kako mi želimo, ugrožavamo druge ljude. Jedina sloboda jeste u Isusu Hristu. A kakva je to sloboda? Kaže u Galatima, jer ste vi, braćo, na slobodu pozvani, samo da vaša sloboda ne bude na želju telesu, nego iz ljubavi služite jedan drugom. Koja je bila uloga izraelskog naroda? Da služi drugim narodima. Ne da bude slobodan za sebe i da živi život za sebe, nego da služi drugim narodima. Sloboda je sloboda samo onda kada je koristimo da služimo drugima. A ne da živimo samo za sebe i da nas ne zanima šta se događa oko nas, nego da živimo jednim sebičnim individualnim životom koje društvo danas želi da nam nametne. Dakle, put slobode nije put sebičnosti. Put slobode da ne vidimo potrebu da drugima pomognemo i tako dalje. Dakle, to je suštinski put ljubavi, put slobode, spremnost da tu slobodu upotrebimo tako što ćemo služiti drugim. I da čak u Galatima apostol Pavle, neki drugi engleski prevodi kažu da ova reč može da se prevede, kaže, iz ljubavi robujte jedan drugom. Što zaista para naše uši kada razmišljamo o tome da... Macura, slobodno kaži koji je to stih i poglavlje. A to je Galatima 5. poglavlje, 13. stih. Dakle, velika, vrlo snažna reč koju mi ne volimo, jer kako robovati, ali u suštini biti sluga Hristu znači biti rob Hristov. To je ono što je Pavle stalno govorio i to znači ako ste Hristov sluga, vi treba da služite i drugima i da budete robovi i drugim ljudima u tom smislu. Dakle, to je put slobode, ali to je ta vrsta slobode o kojem govori. To je sloboda od greha, sloboda od robstva zakonu, ali sloboda da služimo drugima. Treći put koji se spominje u knjizi Izlazak jeste put Mojsije. Najbitnija ličnost, ako govorimo u ljudskoj sferi, druge Mojsijeve, odnosno knjige Izlazak, jeste Mojsije. Zašto je Mojsije jako bitan za našu duhovnost? Šta je ono što mi nalazimo kao jednu bitnu poruku kada govorimo o Mojsiju? Koji je to bio put Mojsija? Pa to je bio put ljudskosti. Šta je to što je Mojsija pokretalo da čini mnoge aktivnosti u drugoj knjizi Mojsijevoj, u knjizi Izlazak? Prva njegova aktivnost koja se spominje jeste da je Mojsije ubio čoveka. A zašto ga ubije? Da li zato što mu je smetao nešto lično za njegov život? Ne, zato što je imao saosećanje prema čoveku, Jevrejinu, je li tako, koga je robovlasnik ili ko je već bio tu, znači koga je maltretirao. Dakle, to saosećanje koje je vidio na način kako on smatrao da treba da uradi, on je uradio, ubio je čoveka zato što je gledao patnju svog sunarodnika. Kada je otišao da pomogne Jotrovim ćerkama, zašto im je pomogao? Zato što je saosećao tako u njihovoj situaciji koji su bile napadnute i nisu mogle da se odbrane. Kada je otišao ponovo nazad, jeste pod tim pozivom Božijim, ali je otišao opet i saosećanje prema svom narodu u Egiptu. Kada se molio za izraelski narod, je li tako? Kad je posredovao, zašto je to činio? Zato što je saosećao prema izraelskom narodu, iako je bio takav tvrdovrat i težak kakav je bio. Dakle, to je suština ljudskosti koja se oslikavala u Mojsijevom životu. To da je imao saosećanje i revnost. Prvo saosećanje prema ljudima, prema izraelskom narodu, a drugo revnost prema onome što je Bog njemu dao kao zadatak. I u suštini, vi kad pogledate, Mojsijev put je put predviđanja blagodati, put blagodati.
Zašto? Na kraju krajeva Mojsije, vi znate da se on vratio sa gore tako što, kad, jedan put, znači nakon što je izraelski narod sagrešio, kada je Mojsije opet otišao na goru, on je inače više puta išao na goru kod Gospoda, ali tako, on se vratio tako što mu je lice svetlalo. I zanimljivo da Ellen White u ovoj knjizi Patrijarsi i proroci kaže da je to bila slava Božijeg opraštanja, odnosno Božije blagodati koja se otkrila. Dakle, Bog je rekao da će one koji prekrše zakon ubiti, ali nisu svi bili pobijeni tada. Iako je ceo izraelski narod bio otpao. I to je bio, kroz Mojsije je Bog otkrio put blagodati. Put kojim je Bog bio spreman da oprosti onima koji greše. I to se otkrilo u Mojsijevom životu. Dakle, Mojsije jeste bio neko ko je revnovao za Boga. Neko koji je imao saosećanje, ali bio neko koji je imao i svoje slabosti. I na kraju zbog te slabosti Mojsije je sagrešio i nije ušao u obećanu zemlju, tako. Ali Boga je podigao, Boga je vaskrsao. I u suštini kad pogledate Mojsijev život, Mojsijev put, put ljudskosti, put slabosti i put snage. I to je ono što mi nalazimo kasnije u Svetom pismu kao jedan jako bitan model koji je apostol Pavle naglasio. On je rekao, kad je tražio od Boga, tako da mu otkloni bilo koju slabost u njegovom životu koji je trenutno osjećao problem, Bog je rekao, dosta ti je moja blagodat, jer se u slabosti moja sila najbolje otkriva, tako. I zato Pavle kaže, kada sam slab, onda sam silan. I to je suština, pazite, to je glavni model hrišćanskog života koji se očekuje od nas. Zašto je on tako bitan? Što mi nekako kao ljudi ne prihvatamo i teško prihvatamo da živimo u nekoj slabosti. Drugim rečima, u nekom nedostatku, da li je to finansijski, da li je to zdravstveno, da li je to gubitak podrške možda od porodice, od ljudi oko nas i tako dalje. Vrlo teško je živjeti sa određenim slabostima koje imamo. Da li, kaže su one vanjske ili unutrašnje okolnosti u kojima živimo. Ali interesantno da, da Biblija kaže da je to dobra situacija. Jer tada možemo primiti silu. Jer u suštini, znate mi ljudi, kad smo u slabosti, onda se okrećemo Bogu. I to je činjenica. Dok god imamo sve jake strane u našem životu, dok je sve dobro, dok nema slabosti, nema ni bliskosti sa Bogom. I to možemo videti vrlo često u okruženju gde ljudi imaju sve i gde mnoge stvari idu i gde nema slabosti, tu nema ni duha. Često uopšte nema duha. Ne kažem da je to uvek tako. Postoje iznimke, ali tako postoje situacije gde su ljudi duhom jaki, iako imaju mnoge dobre okolnosti u svom životu, ali postoje neke slabosti, očigledno, zbog kojih oni su svesni i drže se Boga u svom životu. Dakle, put Mojsijev je taj isti put koji nalazimo kasnije kao model u Svetom pismu za nas. I poslednji put koji se spominje, mislim, ja sam bar izdvojio ova četiri u putu izlaska, to je put pustinje. Put pustinje. Pustinje uvek bila značajna kada govorimo o Božjem narodu, pripadnicima Božjeg naroda, uvek je oblikovala njihov karakter, njihov identitet. I ona ima jedno duboko mesto u životu Božjeg naroda. Inače, kad pogledamo taj put izraelskog naroda od Egipta pa do Hanana, to je bio put pustinje. I kada govorimo o nekim drugim ličnostima, mi ćemo pronaći eho tog puta Božjeg naroda do Hanana, znači put kroz pustinju. Recimo kad govorimo o Iliji koji je 40 dana hodao, al tako, do gore Horiv. Pa Isus Hristos je tako 40 dana bio u pustinji. Dakle, taj broj 40 nas vezuje za te godine izraelskog naroda na putu pustinju. I kad govorimo o pustinji, mi nalazimo određene elemente. Šta sve nas podsjeća ta pustinja? Kroz biblijske ličnosti, kroz ono kroz što su oni prošli. Mi odmah, kada razmišljamo o pustinji, mi
mislimo o Isusu Hristu i mislimo u putu kušanja, tako? U putu testiranja. I zaista, ono što Isus doživio u pustinji, to jeste bilo testiranje, to jeste ispit. Boraviti na jednom takvom mestu u kojem nemate ništa, ali tako, trebalo bi biti određeni ispit za naš ljudski duh. I jedan test. Ali nije samo tu put testiranja, put kušenja, iako on nosi to u sebi i ima svoje elemente, kao što vidimo, ali tako, u Hristovom životu, to je put osnaživanja. Jer Isus u pustinji je bio osnažen, ne samo da je on doživao kušenje. On je bio osnažen za misiju koja je bila ispred njega. I to je nekako kao da to često ne primećujemo. Ali Duh Sveti je bio mnogo silniji tada u njegovom iskustvu. I Duh Sveti je taj koji ga je osnažio, ojačao. I kad pogledamo recimo Iliju, Ilija je, kada je došao u pustinju, tako, on nije bio tamo testiran, nije bio kušan, nego bio nahranjen. I onda s tom hranom je dobio snagu da može 40 dana da prođe pustinju i da dođe na goru Horeb. Pavle je bio u pustinji i tamo se osnažio za misiju koju je Bog namenio njemu. Dakle, vidite, koliko god da pustinja deluje ružno, ona ima svoje mesto u osnaživanju našeg duhovnog života. Mnogo molitve je izrečeno u pustinju, tako. I verujemo i od strane Isusa i od strane Davida koji je bio u pustinji, tako ga proveo jedno 10 godina u pustinji, bežući od Saula i ostale ličnosti, kao što je bio naravno Isus ili Jovan, je li tako? I Jovan, krstitelj, je bio osnažen za svoju misiju tim životom u pustinji. Ono što još jeste zanimljivo da je put pustinje put otkrivenja. Meni je interesantno, kad pogledate recimo u Otkrivenju u 17. poglavlju, u 3. stihu, šta ćete vidjeti? Vi ćete vidjeti da je Jovan, koji je dobio viziju o bludnici, jel tako, u Vavilonu, kaže ovako, kaže, i ubede me duh u pusto mesto i vide ženu gde sedi na zveri crvenoj koja beše puna imena hulnih i imaše 7 glava i 10 rogova. Zanimljivo je da ga je duh uveo u pustinju, ali tako, i da je iz pustinje gledao tu zver i prepoznao je verovatno razliku između onoga što je Bog zamislio i onoga što je ljudska zamisao kad govorimo o Vavilonu i o bludnici. Dakle, pustinja je mesto gde Bog želi da nam da jasnu viziju određenih stvari. Zašto? Zato što vi ne možete biti fokusirani u pustinji, nemate ništa. I onda jasnije vidite određene stvari, ono što je izvana, ali tako? Tako da, svi ovi ljudi koji su prošli pustinski život su bili izoštrenijeg uma i spremniji za Božje otkrivenje, da prepoznaju istinu, da tako odlaže i tako dalje. Zatim, put pustinje je put dubljeg odnosa sa Bogom. Zanimljivo, kada Jeremija u 2. poglavlju govori o izraelskom narodu i njegovom odnosu sa njim, vi znate da Jeremija je bio vreme kada izraelski narod zaista otpao od Boga i u stvari tada je došlo do razrušenja hrama i uopšte izraelskog naroda, odvođenja u ropstvo. I ovde kaže, Bog se opominje, kaže u 2. poglavlju i 2. stihu, kaže, idi i viči Jerusalimu da čuje i govori ovako, veli Gospod, opominjem te se po milosti u mladosti tvoj i po ljubavi o veritbi tvoj, kad iđeše za mnom po pustinji, po zemlji gde se ne sije. Interesantno ovde, Bog spominje vernost i ljubav Božjeg naroda u pustinji. Dakle, kao neki idiličan odnos, iako mi znamo da i nije baš bio, ali je bio dublji odnos nego kasnije, nego kad su došli u obećanu zemlju. Dakle, mesto pustinje, ovde Bog karakteriše da izraelski narod imao dublji odnos sa njim.
I zanimljivo je da kasnije, kada gledamo otkrivenje, mi nalazimo Božji narod gde? U 12. poglavlju u knjizi otkrivenja. Vi znate gde se nalazi žena. Kaže ovde, 6. stih kaže, žena uteče u pustinju, gde imaše mesto pripravljeno od Boga da se onamo hrani 1260 dana. I onda kasnije opet u 14. stih kaže, i ženi dana biše dva krila orla velikog da leti u pustinju na svoje mesto gde će se hraniti vreme, vremena i po vremena sakrivena od lica zmija. I ovde vidimo u stvari da je pustinja mesto gde je Boži narod bio veran Bogu i da se Bog brinuo o njemu i pokazivao svoju brigu, ali tako, hranio ga, brinuo se. Bog je pripravio mesto svom narodu da bude u pustinji. I to je fascinantno da zaista i kao starozavetna crkva Izrael i novozavetna crkva se ovde spominje da je bila najvernija u pustinji. Znači, kad nije bila u nekim dobrim zadovoljavajućim okolnostima, čim je crkva bila van nekih kriza, kad je bilo ugodno, kad je bilo lepo, ali tako, crkva je gubila svoj odnos sa Bogom. Vernici su gubili svoj odnos sa Bogom. Koliko god često mi želeli da nam bude sve dobro u životu i da imamo, da živimo u blagostanju, to može biti vrlo kontraproduktivno za našu duhovnost. I to se pokazalo. I kad pogledate danas, kada Bog dovodi svoj narod u pustinju, drugim rečima, kada naiđu određene krize, kao što sam ispomenuo, finansijske, zdravstvene, bilo koje vrste krize, Bog nas vodi kroz pustinju. I Bog želi da produbimo njegov odnos sa njim. Bog želi da nam otkrije nešto u našem životu. Bog želi da nam ukaže na neke stvari, na neke istine koje smo pregazili, na neke zablude koje smo zapleteni, na iluzije koje vode naš život, da zaboravljamo na njega u našem životu, da smo možda zaboravili da smo došljaci i putnici na zemlji. Ja duboko verujem da Bog želi da onda učini neki rez u našem životu, da nam otkrije i da nas duhovno osnaži. I to je njegov cilj. Ali vidite, ne znači da mi moramo da čekamo takve trenutke da bi Bog nas doveo u pustinju. Bog želi da svako od nas ima neku svoju pustinju u svom životu. Drugim rečima, da traži vreme zajedništva sa Bogom u tišini i u tome da zaista provodi što više vremena sa Bogom da bi mogao da čuje njegov glas i da bi mogao da prepozna određene stvari u njegovom duhovnom iskustvu i da promeni ono što nije dobro. Tako da mi smo pozvani, ako Bog to ne uradi u našem životu, da mi to radimo. Da mi na neki način odvajamo vreme koje će zaista biti dragoceno vreme zajednice sa njim i gde ćemo moći prepoznati bolje njegovo vodstvo i njegovu volju. Da ne bi došli u pustinju koje će on pripremiti za nas. I da ne bi bilo u nekoj većoj krizi. I sad kad razmišljate ova četiri modela, znači četiri puta o putu ostavljanja, ali tako, o putu slobode, o putu Mojsijevom i o putu pustinje, vi ne možete da ne setite se jedne ličnosti koja je ostavila, ali tako, sve i koja je došla na ovu zemlju, a to je Isus Hristos. Isus je pokazao da i ostavljanje zaista neki model koji on praktikovao u svom životu. On je ostavio ono što nije morao, kao što kaže Filipljanima poslanici, ono što je njemu pripadalo, ono što nije bilo ništa loše, ali tako, on je bio u Božjem obličju, ali on je napustio sve da bi nas doveo, tako. On je svoju slobodu koju nije morao upotrebio da bi bio rob braći, da bi umro za nas, ali tako, da bi služio našim potrebama, da bi nas izbavio. I on je pokazao slabost u svom životu tako što je kao Bog prihvatio ljudsko telo i delio sve naše
nedaće i sve naše teškoće i svu našu muku i odrastanje i bol i patnju i glad i žeđ, je li tako, i nije imao mnoge stvari da bi bio silan u Bogu u svom životu. I kao što znamo, je li tako, krst je najveći primjer gde vidimo toliko slabosti razapetog čovjeka koji je nemoćan, ali toliko sile da spasi celo čovečanstvo. I tu vidimo pustinju u Hristovom životu, ali tako. Vidimo osobu koja je bila spremna da ide putem samoodricanja, da bi mogla da ostvari cilj koji je zacrtala, a to je da nas izbavi i da nas učini njegovom deca. Tako da, eto, moj poziv danas jeste da razmišljamo o ovim putevima izlaska i da razmišljamo koliko zaista smo spremni da idemo tim putem. Jer nas Isus poziva, tako, on kao model koji je prikazao u svom životu, on nas poziva kako da koristimo svoju slobodu, kako da se ne vezujemo za bilo šta na ovoj zemlji, kako da budemo spremni da u svojoj slabosti se vežemo za Boga i budemo silni i da iskoristimo krize u našem životu da bismo se vezali za naše Gospoda, da odvajamo vreme za zajednicu i da zaista ostvarimo cilj, da izgradimo taj identitet u Gospodu, da budemo ukorenjeni u njemu, je li tako, na prvom mestu, da bismo bili oni koji će ostvariti misiju na ovoj zemlji i oni koji će izgraditi jedan takav karakter koji će biti spreman da izdrži bilo koji ispit i da ostane u večnosti. Eto, neka nam Gospod zaista u tome pomogne. Amen. Brat Aleksandre, hvala ti na ovoj važnoj temi, dobroj temi. Sad ćemo malo da na ovu temu i prodiskutujemo. Ti si nam ovde izneo baš jednu duboku temu i hvala ti na tome. Ne znam kako ste vi ostali doživjeli ovu temu, ali mene je ova tema pokrenula i dok sam slušao, vi znate da ja stalno hvatam beleške i tako. Pa se slažete da malo sada prokomentarišemo mi ova četiri puta, ovako, kroz prizmu nas lično i kroz prizmu naše crkve. Dok si govorio na ovu temu o putu izlaska i putu ostavljanja, čitao si tekstove Pete Mojsijeve 6. glava od 10 do 12. To me je podsjetilo na analizu sadašnjeg vremena od strane jednog ruskog mislioca i jednog ruskog teologa, zaboravio sam mu ime, ali setiću se o kome se radi, a inače suština je u sledećem. Ti si govorio da smo mi u stvari putnici i da ne treba da se vezujemo za stvari. I ovdje si čitao tekstove gde kaže 10. stih 6. glave 5. Mojsijeve: a kad te uvede Gospod Bog tvoj u zemlju koju se zaklao ocima tvojim, Avramu, Isaku itd. Kad uđeš u gradove velike i dobre koje nisi zidao, i u kuće pune svakoga dobra kojih nisi punio, i na studence iskopane kojih nisi kopao, u vinograde i u masline kojih nisi sadio, i staneš jesti i nasitiš se, i kaže, čuvaj se da ne zaboraviš Boga. Ovaj ruski mislilac je, kad je u pitanju bila migranska kriza, on je govorio u stvari o hrišćanstvu koje nije ispunilo Božije namere, i kaže da, evo, ovi migranti koji odlaze sa istoka, dolaze prema zapadu, ulaze u hrišćanske gradove koje nisu pravili, konzumiraju te neke domete socijalnih, kako bih rekao, institucija koje oni nisu stvarali,
i dolaze u neke prostore gde smatraju da su oni religiozno superiorni i on pravi paralelu sa ovim tekstom iz 5. Mojsijeve 6. glave od 10 do 12. Kaže, dolaze migranti koji smatraju svoju religiju superiornijom, jer hrišćanstvo je, kaže, jalovo, hrišćanstvo je postalo svetovno, nije ukorenjeno u društvu i tako dalje. I kaže, to njega podsjeća u stvari na migrante koji dolaze sa istoka ovde, na zapad. A ništa od toga oni nisu stvarali. Kao što izraelski narod je bio narod nomada koji su bili stočari i sad oni, Bog im daje utvrđene gradove, daje im vinograde, daje im voćnjake koji nisu ni sadili ni kopali, dobili su, rekli bismo, sve na tacnu. Da. I kaže, sad kad dobiješ sve na tacnu, nemoj zaboraviti da te je Bog u stvari vodio. Ne znam da li ova paralela dobra i da li ona ima smisla, a on ju je recimo na neki način lansirao. Setit ću se njegovog imena, sad ne mogu da se setim. Evo, šta vi mislite? Mi znamo da hrišćanin nešto mora da ostavi. Da bi došao Bogu, mnogo stvari mora da ostavi. Mojsije je ostavio Egipat, i tako dalje, i onda je dobio neke nove adaptacije. I adaptacija je takođe jedan pojam koji je ovde bitan. Kad nešto ostaviš, moraš da se adaptiraš na nešto što si prihvatio. Da. I sad u mogućnosti adaptacije mi možemo da vodimo kvalitetniji život. Da. Evo, šta mislite o toj paraleli? Ima li to neke bar simboličke veze sa ovim tekstom koji je Macura nama čitao? Naprimjer, Evropa je prepuna migranata koji ništa ovde nisu stvarali, a dobili su. Čak mnogi migranti smatraju svoju religiju superiornijom od evropske hrišćanske religije. Ne znam, ima li to smisla da o tome uopšte pričamo sada? A oni su putnici, došljaci i došli su ovde na ove prostore. Da li nas oni podsjećaju na nešto da smo mi u stvari putnici, a to smo zaboravili? Macura, samo da ti kažem, ovo funkcioniše tako što ja malo bacim neko pitanje kao mamac, malo da diskutujem u odnosu na tvoju temu, znaš. Ne moraš samo ti da odgovaraš na ovo, nego to mi sada malo diskutujemo. Da li smo mi, kako bih rekao, sebe razvezdali od ovoga sveta i da li smo se mi adaptirali na veru koju ispovedamo? Ili smo se vezali? Ima jedna knjiga koju je napisao jedan američki, možda malo radikalni pisac, Patrick Buchanan, čini mi se da se zove. On je govorio o tome u stvari da je konfor upropastio hrišćan. Možda je bio malo radikalan u nekim izjavama, ali kaže konfor nas je upropastio. On je govorio o tome u stvari da su hrišćani kao populacija počeli da nestaju i kaže da demografski, da hrišćanski svet nestaje, a da muslimanski svet demografski je u ekspanziji i da je konfor u stvari upropastio hrišćane. To vezivanje za ovaj svet, a ne za Boga. Čanji? Ne znam sad da li se oni manje vezuju za ovaj svet, a više za Boga. Ili više za svoju tradiciju. Znači, to ostaje znak pitanja. A drugo, oni su vrlo, kako da kažem, okrenuti telesnim zadovoljstvima kao nečemu što je vrlo bitno. I ja ne vidim isto da oni nisu vezani za ovaj svet, jer ideal njihov je da imaju što više potomaka.
I što više žena koliko mogu da izdržavaju. Tako da stvarno ne vidim ja tu da oni toliko nisu baš, da su toliko baš, kako bi se reklo, ovaj, da nisu telesni, da su manje telesni nego li što su hrišćani. Ovaj, mislim da je to potpuno greh je učinio i jedne i druge, svakoga na svoj način. Pri tome, opet može se reći, ja se držim ipak one Weberove, da ipak protestantizam i pravo hrišćanstvo vodi u prosperitet. Ovaj, čak i taj materijalni prosperitet. E sad, obično materijalni prosperitet, kroz istoriju to vidimo sa različitim civilizacijama, dovodi i do dekadencije i na kraju sama civilizacija pojede sebe ovaj, kroz tu ovaj, popustljivost samoj sebi. Da. Ovo su ti ciklusi istorijski na ovoj zemlji, grešnoj zemlji, takvoj kakva jeste. Ali da su ovi idealni, a da ovi nisu, to ne bih rekla. I uopšte siromaštvo, mi znamo i u našim krajevima, dok su ljudi bili siromašni, mnogo je više bilo populacije i mnogo su se više množili i rađali, baš zato što je bila velika smrtnost, veliko siromaštvo, velika beda. Pri tome deca su bila i radna snaga i izvor prihoda. I još uvek neke ove, nacionalnosti tako se tako tretiraju decu, pa čak i kod nas. A Crna Gora je recimo najviše dala, najviše naselila ovu Balkansko poluostrvo, pa da ne kažem i ostali krajevi dinarski koji su najsiromašniji. Ne znam, mislim greh je greh, siromaštvo je siromaštvo. Ipak mislim da hrišćanstvo u pozitivnom smislu kad se na pravi način praktikuje i kao društveni način, društveni sistem, da on ipak vodi jednom i materijalnom prosperitetu, ali naravno i on ima svoju kulminaciju i normalno da neprijatelj Boga i ljudi gleda i to da izvitoperi. Mi smo sad svedoci tog, te faze, jel tako, u ovom našem svetu. Naročito protestantskom, eto. Da, hvala Ksenija, još ćemo da razgovaramo. Ti si nas malo pokrenula sad i kad je u pitanju i protestantska etika ili biblijska etika, tako da možemo sada o mnogo čemu ovdje razgovarati. Brat Macura nas je podsjetio, znači da smo ono što kaže pismo gosti i došljaci na zemlji, da je to suština, to su reči koje sam ja sada uzeo baš onako u svoju belešku. I da je suština to u stvari putovanje. E sad, ali mi volimo lepo da živimo. I Hananci su, možemo reći, u odnosu na nomade i na stočare koji su putovali znači, iz mesta u mesto, oni su bili u tom nekom, rekli bismo, superiornom položaju i ipak su imali neki veći komfor, čini mi se, u odnosu na Izrael. A mi smo prosto bića komfora. Mi volimo da lepo živimo. Mi volimo i kvalitetno da živimo. I to je, kako bih rekao, nešto što je za nas ljude značajno. Jedan brat reče, jeste, ovaj, svi lepo pričaju o Bosni, o Baščaši i Ćevapima i tako dalje i o Banja Luci, svi bi da žive u Beogradu i u Novom Sadu ili tamo negde ovaj, u Berlinu, Parizu ili šta ja znam već kako. Ne znam koliko je to istina, ali neki tako govore, smatrajući da je komfor negde tamo. I da li i koliko zaista se mi mučimo sa komforom i šta mi u stvari želimo? Čanji? Pa, možda bih rekao na ovo što si ti kazao da najviše odgovara onaj tekst iz Lukinog evanđelja gde Isus kaže opominjite se žene Lotove. Mislim da je to jedna jaka slika za generaciju poslednjeg vremena koja se veže za komfor upravo kao što je Lotova žena bila vezana i znamo kako je prošlo. Mi treba da shvatimo ozbiljnost vremena prvo u kom živimo. Ja kada analiziram ceo svoj život, onda mogu reći da sam mnogo bliži Bogu bio onda kada je bilo
teško, kad nije bilo dobro i kada smo prolazili kroz nevolju i muke. Evo recimo jedna slika, sad ovih dana smo bili u Prijedoru, tamo nemam televiziju, nemamo interneta, u toku dana smo radili, a naveče sednemo, čitamo Duh proroštva, Bibliju i molimo se Bogu. I jednostavno to nam je bilo mnogo lepše vreme nego kada dođemo recimo u onu standardnu kolotečinu gde radiš naveče, ajde čujem šta ima od vesti, jo ima dobra utakmica, e ajde ovo, ajde ono, i nekada jednostavno ko mamac te uhvati, ti pogledaš na sat, pa evo, noć prođe, gde si bio, šta si uradio, ništa. Dakle, definitivno smatram da taj komfor, koliko ga god volimo, i svi volimo da nam bude lepo, ali mislim da u tom duhovnom životu može da nam bude jedna velika zamka. Kad je u pitanju islamski svet, ja sam sam sebi rekao, evo moje razmišljanje, ako je islam bolji od hrišćanstva, zašto izbjeglice i ljudi koji odlaze iz tih zemalja ne idu u islamski svet, nego dolaze u hrišćanski svet? Ajde neko kaže, možda imaju misiju. Međutim, činjenica da hrišćanski svet ih prima zato što imaju tu nauku Isusa Hrista, dok islamski svet ih ne prima, tamo nema izbjeglica. Mislim da ono što hrišćanstvo nam nudi je nešto po meni najvrednije, a to je da cenimo čoveka, da volimo čoveka. Istina, ima oni koji to će zloupotrebiti, ali ja više volim da mene drugi zloupotrebe nego da ja nekoga zloupotrebim ili da nekoga prevarim ili da ja nekome nanesem štetu. Toliko od mene za sada. Dobro, evo, ja sam tako pokušao malo da, da otvorim diskusiju na ovaj prvi put. Željko? Pa evo, kada pogledamo, najbogatije zemlje na svijetu su upravo protestantske zemlje. Amerika, Australija, Engleska, skandinavske zemlje. Dakle, veliki standard i upravo taj komfort, taj standard, mislim da, da je to dvosjekli mač i da to uništava Boži narod, odnosno protestantski svijet, kao da se gubi vjera. Nije to više ono što je nekad bilo. Tako da dobro je biti, imati dobar standard i dobro je lijepo živjeti i živjeti u komforu, ali to je jako izazovno. Brat Aleksandar Macura je spomenuo dvije riječi koje su jako bitne, a to je rob ili ropstvo i pustinja. Kada je u pitanju ropstvo, vidimo da izraelski narod se htio vratiti nazad da budu robovi samo zbog neke hrane i šta znam. Dakle, htjeli bi biti opet robovi, a bili su slobodni. Možda mi neki puta se previše vežemo za ovaj svijet u nekim pojedinim momentima i to je isto jako opasno, ja bih rekao. A kada je u pitanju pustinja, vidimo da Ivan Krstitelj bio je živio u pustinji i kao da se tamo akumulirao, kao da se punio Duhom Svetim, kao da je punio baterije i onda je došao među ljude i rekao je to što je rekao i opet se povlačio u samoću da bude u zajednici s Bogom. I tako hoću reći da možda i mi neki puta, iako su mi društvena bića, neki puta je dobro da se malo ne odvojimo, nego da odemo u svoju sobu, u svoju klijet, da budemo u samoći sa Bogom, jer to je jako potrebno, kao što je to radi Ivan Krstitelj. Hvala. Ja bih samo dodala da sam komfor, Bog kad je stvarao ovaj svet, on ga je stvorio savršeno komfornog, jel da? Za Adama i Evu. A prema tome, želja za komforom sama po sebi nije greh ukoliko ne žrtvuje neke više principe, što nažalost u ovim zemaljskim uslovima ljudi da bi došli do nekog komfora višeg i većeg nego li što ga možda imaju u tom nekom trenutku, su u stanju da prekrše neka moralna etička pravila i da jednostavno na taj način negiraju, ako su se opredelili za hrišćanstvo, negiraju svoj osnovni pravac. Međutim, ja ne bih rekla da biti bogat i živjeti u komforu samo po sebi dovodi do dekadencije, jer postoji, postoje ljudi kojima je prosto dato da imaju novac, ali interesantno da im je dato i da, da mogu da pomognu i da daju.
svoje priloge da se širi Božja reč. Samo siromaštvo po sebi, znate kako, kad je neko siromašan i kad mora da uloži mnogo energije da bi zadovoljio najosnovnije potrebe, znači ne komfor. Ja skoro izašao na internetu neki dečak koji nema obuću, koji bos na hladnome stoji. Ja ne vidim gde je tu mesto za neku duhovnost. Onda oni prose, prodaju svoju decu. I najcrnji, taj srednji vek, nego taj 19. vek prosperiteta, i tekako znamo da su deca radila u rudnicima, jel da? Od 5 godina. Ja ne vidim da je to siromaštvo donelo, a donelo je komfor onima koji su ih iskorišćavali. Znači, ne možemo da gledamo tako crno-belo, a drugo, da ponovim, da želja za komforom sama po sebi nije. I Izraelci kad su izašli iz Egipta, oni gde su krenuli? U zemlju gde teče med i mleko, je li tako? I Bog je taj koji im je obećao da će da žive u gradovima, u komfornim uslovima. Prema tome, samo kada se naša želja za komforom, znači sve moram da imam bolji i bolji auto, bolju i bolju kuću, više mi nije dovoljno da pritisnem prekidač, nego mora sve da bude automatizovano, da ja samo pomislim i poželim, a ono će samo da se skuva, da uskoči u lonac, sad moram malo da se našalim. I to onda ide opet na jedan drugi način, da svoje vreme posvetim samo tome kao idolu, onda je to propast. Hvala, a daću vam reći samo da sad me Ksenija asocirala na nešto. Mi smo spominjali Ksenija u nekim ranijim predavanjima ili ovim Zoom platformama kad smo bili zajedno, da nije problem u tome što je Jov ili neko drugi bio bogat, nego je suština u tome kako mi to koristimo, tako, kako koristimo i svoj komfor i tako dalje, i koliko, što si rekla ti, kršimo neke etičke norme da bi došli do komfora. Mene je to podsjetilo takođe na jedno istraživanje koje kasnije je nazvano Flinov efekat, a tu je bilo istraživanje koje je vezano kako porast inteligencije nakon Drugog svjetskog rata raste u nekim nacijama koji su imali razvijeno školstvo i razvijeno, recimo, te neke socijalne institucije, gde su, recimo, na primer, neki mladi ili neka deca mogli maksimalno da iskoriste svoje neke mentalne kapacitete. A onda je vremenom, kažu neka istraživanja, inteligencija u državama blagostanja počela da opada. A da je porast inteligencije procentualno počeo da raste u nekim istočnim državama koje nisu imali, kako bih rekao, razvijen komfor ili razvijene sve te institucije koje su nama važne. I onda se došlo do zaključka da su prosto ljudi u ovim nekim bogatim državama onako prosto se uspavali jer su imali sistem koji je brinuo o njima, i ljudi nisu individualno morali da se bore da bi jer prosto sistem se brine za njih. Da. I nisu toliko, što kaže tamo i Pavle, naprezdali bedra svojeg uma da bi mogli razumeti, ili Petra, tako, da bi mogli razumeti nešto. I onda se došlo do toga da istočne zemlje, to jest njihovi stanovnici ili mladi, su počeli više da koriste svoje mentalne kapacitete, jer kako preživjeti u siromaštvu, kako stvoriti bolji život, i pokazalo se da neki stručnjaci sa istoka kad su došli na zapad prosto su oduvali bili neke intelektualce sa zapada. Hoćemo da otvorimo sada taj put komfora kao temu, ali ne bih možda hteo da se samo tu zadržimo, jer imamo tu još tri teme. Zorislave? A ja ću vrlo kratko. Znači, da li ima nešto na ovoj grešnoj zemlji za što bi se mi mogli vezati, što bi nam mogli donijeti neku sigurnost?
Jedino naša veza sa Bogom je ta koja nam to osigurava. I što ga bolje i više upoznajemo, onda imamo puno više ne samo sigurnosti, nego smo onda rasterećeni svih onih, da ne kažem, svakodnevnih problema kojima smo svjedoci, jel, svakodnevno. Toliko sam. Hvala, Željko. Bog želi da njegov narod dobro živi. Vidimo i Job i Abraham bili su bogati, ali su bili vjerni Bogu. Ono što je bitno naglasiti je da to bogatstvo, ajmo reći taj komfort, da nam ne bude na prvom mjestu. E to je ono zlo ako nam je to na prvom mjestu. A bili su mnogi bogati i vjerni Bogu i to bez daljnjega. Hvala lepo. Brat Macura, ti si nam čitao iz Galatima 5.13 o posebnoj službi na poseban način. Pa si kazao ovako, znači Galatima 5.13 kaže tekst, jeste vi, braćo, na slobodu pozvani, samo da vaša sloboda ne bude na želju telesnu, nego iz ljubavi služite, to jest budite robovi jedan drugome. Ta reč dulos, je li tako, ili rob, ili služba, meni je to posebno zasijelo. Da li bi mogao nešto tu malo da nam produbiš? Kako da budemo sad robovi drugima? Pa, kažem, prilično radikalno delo je, ali suštini, zar to nije pokazano u životu Isusa Hrista u smislu i nekog poziva, znači kad je on dao primer, na primjer onog, u priči onog Samarjanina, tako, koji je pomogao onom čoveku koji je pored ležao, znači jednostavno on je smatrao da on njemu treba da posluži. Mislim, da bude sluga, da ispuni njegove potrebe. Dakle, to je naš osnovni poziv po meni. Znači, mi kao ljudi smo stvoreni da ispunjamo jednim drugima potrebe. I tada naši odnosi funkcionišu. Tada ostvarujemo neki poziv na koji nas je Bog pozvao. Znači, kaže, dajte čašu onome koji ne iđe, dajte. Jel? I mi vidimo u stvari da će Bog kroz to da nas proučava. Mislim da ceo njegov sud će biti izrečen na osnovu toga. Da li smo ispunjavali potrebe drugima? Onaj je bio u zatvoru, ovaj je bio bolestan, ovaj je bio... Jel? I kaže, vi ćete biti s desne strane, oni koji to nisu radili, oni će biti s leve strane. Dakle, mislim da je to zaista nešto na što smo pozvani. Kad pogledate od najbližih iz vašeg doma, pa onda ljudi koji su oko vas i tako dalje, to je naš poziv, definitivno. Ali pazite, a vi to samo ako razmišljate o sebi, ispada je pa gde sam tu ja, jel? Ali u suštini ako svako to radi, onda ćete i vi imati ispunjene potrebe. Jer će neko prepoznati vaše, onaj koji u vašoj zajednici, on će prepoznati vaše potrebe i u suštini to izgleda vrlo jednostavno kad razmišljamo ovako, ali problem je ta naša ljudska priroda gde mi volimo slobodu da koristimo prvenstveno da ispunjamo svoje potrebe, za ne? Da. I da tražimo svoje pravo, jer uvek je to povezano, zato sam ispomenuo, znači sloboda uvek je pravo, znači moje pravo je moja sloboda. A u crkvi, nažalost, smo mi došli do takve situacije da, evo, mislim, sad i ova korona kad je bilo, ne znam, ja, meni je to tako bilo očigledno, gde ljudi svako nešto sad tera neku svoju i maltene kao da došli smo do toga da smo postali buntovni, znači. Da sad u tom nekom, da je sloboda postala cilj, razumete? Ja hoću, to je moje pravo, to je moja sloboda i onda maltene sam spreman da budem buntovan, da bih sad ostvario nešto. Jel? Tako da, u suštini, to nije hrišćanstvo. To nije buntovnost. I šta ja znam, da sad tu pravimo neku, da se borimo za nešto, za neko pravo i tako dalje. To nije hrišćanstvo. Naravno, mi smo pozvani da se pokorimo prvo Bogu i tako dalje.
ali u suštini mi smo pozvani da se pokorimo i vlastima i da tu svoju slobodu koristimo, ali tako. I tako dalje, mislim, meni je ova tema vrlo značajna, ali da ne uzimam sada mnogo prostora. Evo, brate. Mikrofon ti je isključen. Željko. Izvinjavam se, meni je nestao internet malo pre, pa mi se da. Izvoli, Zorislave. A mene ova rečenica oduševljava. Kad kaže sloboda je samo onda kada služimo drugim ljudima. Zar ima neko od nas koga ne ispunjava jedna takva mogućnost da recimo pomažemo onima i da uživamo gledajući kako ta naša neka sitna pažnja izaziva kod ljudi radost, izaziva, ne znam, zadovoljstvo, sreću i tako dalje. Jer kad kaže ovdje jedina sloboda je u Isusu Kristu, pa upravo što je pastor Macura rekao, Isus nam je svojim primjerom fino pokazao dok je bio na zemlji, jel tako? Kako je on služio drugima. Tako da meni ovo se jako sviđa. I mislim da je to baš na tragu naše kršćanskih obaveza i vjernosti Kristu. Hvala. Čanje, si ti digu ruku, mi se učinilo. Izvoli. Ne vidiš te ceo, desna ruka ti se ne vidi na... Ne, malo na ekranu. Ok. Davno sam učio grčki, ali se sećam jako dobro reči dulos, ho dulos, koja značava slugu na prvom mjestu. Dakle, mi smo sluge ovdje i to me odmah asociralo na jednu priču koju Isus ispričao u Lukinom evanđelju, da govori o naslove, kaže, nekorisni sluga. To je sluga koji je radio za svog gospodara i u polju, i u vinogradu, i u kući. I onda Isus postavlja pitanje, hoće li gospodar zahvaliti slugi što mu je tu radio? Jel? To je nešto normalno, podrazumeva se, on je tu služio i to je to. A u suštini, u biti, dakle, kaže, nagrada sluge ili nas koji služimo svom gospodaru, nije u ovozemaljskoj plati. Ja radim, pa ja ću da zaradim, ja sam zaslužio nebo. Ne, to je nešto što će gospodar nam da kao dar. A rezultat tog dara, život večni, je moja želja da ja iz ljubavi služim svom gospodaru. A služeći svom gospodaru iz ljubavi, ja ću služiti svojim bližnjima. Postoji jedna molitva koja mene ostavilo ovako najviše u čudu, u iznenađenju. To je molitva Martina Lutera. Kaže, Martin Luter se jednom prilikom molio: Bože, oprosti mi dobra dela koja sam učinio. Ja se nikad tako nisam molio, nisam nikada tako čuo molitvu. Na neki način, ajde da budemo malo pošteni, kad uradimo nešto dobro, pa smo onako srećni, ponosni, evo, uradili smo nešto dobro. A Martin Luter se plaši da duboko negde u njemu, u mislima ne postoji, ja sam sad nešto zaradio, ja sam zaslužio nebo. Ne, nebo se dobiva kao dar. Mi smo sluge. I samim tim što smo sluge svom gospodaru, a sećate se i u Lukinom evanđelju, tamo priča o izgubljenom sinu i jednom i drugom, jedan je ostao, drugi je otišao od kuće. Kad otac grli jednoga i drugoga, a posebno ovoga starijeg, on kaže, sine, ti si svakda sa mnom. I sve moje tvoje, dakle, to je najveća nagrada, plata koju gospodar daje ili nagradu svome sluzi. Prema tome, ja sam srećan što ja mogu biti sluga. Da li ćemo to kazati da smo robovi Hristovi ili sluge, zavisi u stvari, ja mislim, više od stava gospodara. Mi imamo onaj robovlasnički sistem, jel? Ali su postojali gospodari koji su imali odnos prema svojim robovima, ne kao prema robovima, nego kao prijateljima. Evo primjer, jako dobar primjer Avrama. Avram je imao puno ljudi, on ih je nazivao prijateljima, to su bile njegove sluge, on se nije ponašao prema njima kao prema robovima, znate, samo u bič fali da ih udara, ne. On je bio čovjek prema njima. A oni su voljeli svog gospodara i kad je Avram krenuo, krenuli su s njim jer su željeli da podele s njim svoju budućnost. Dakle, to su divni primjeri. I na kraju ja mogu reći, ja sam sluga i ja sam ponosan
što sam ja sluga Isusa Hrista. I želim da mu budem sluga dok god sam živ. I da mu služim svim srcem i svom dušom. Hvala Čanji. Brat Macura nam je spominjao i Mojsijev put i put pustinje. Možda bi se mogli ovo malo da objedinimo. I nekako on nas je podsjetio na to da je Mojsije samo čovjek. I da je njega iznutra nešto pokretalo i da nekako u njemu svi možemo da se prepoznamo. U jednom trenutku u revnosti, kao što smo i slušali, on je ubio čovjeka i sa osjećanja prema drugima da bi zaštitio, pa kad je trebao da zaštiti i Jotorove ćerke, pa kad je hteo da se možda i njegovo ime izbriše iz knjige života, ali da se spasi narod i tako dalje, bio je saosećajan u toj nekoj revnosti ili u tom nekom saosećanju je bio revan. Tako da u njemu možemo stvarno da vidimo čovjeka u svojoj ljudskosti, kao što je Macura ispomenuo. I na neki način svi mi kao ljudi imamo i neke slabosti. A ono što je Macura spomenuo, to je nešto što ja jako volim na tu temu da govorim, a to je dok nema slabosti, nema ni bliskosti, a nema ni duha. To je za mene jedna velika tema. Pa možda, brat Macura, na tu rečenicu, dok nema slabosti, nema ni bliskosti, možda to još malo nešto, malo da prodiskutujemo. Jer postoje ljudi koji imaju kapacitet za bliske odnose, postoje ljudi koji nemaju kapacitet za bliske odnose. Neki ljudi Boga ne shvataju kao Ava Oče, ono kao Isusu u molitvi Oče naš, nego možda kao nekog strogog Boga, gde nema neke bliskosti. I ta tema bliskosti je meni jako važna. I ako u crkvi ima, čini mi se, više bliskosti, onda je to crkva koja napreduje. Da. Možda tu još malo, ako želite, malo da tu popričamo na tu temu. Šta je to što nama daje kapacitet za bliskost? Jer nemaju to svi. U toj meri. Tematika bliskosti može biti vezana za taj odnos čovjeka i Boga. Tematika bliskosti može biti vezana za taj odnos među supružnicima, koliko je tu kvalitetna bliskost. I tematika bliskosti crkvena kategorija. Ono što kaže Isus da treba da imamo ljubav među sobom. Kaže, po tome će ljudi poznati da ste moji učenici ako imate ljubav ili bliskost među sobom. To je za mene, mogu reći, stvarno jedna velika tema, jedan veliki izazov. Mislim, mogu ja da kažem. Definitivno, znači, postoje različite prepreke koje nas koče možda za tu jednu bliskost. Spomenuo si zašto nemamo sposobnosti. Možda zato što se bojimo, jel, bliskosti. Često se bojimo i bliskosti sa Bogom, zato što ne želimo da se suočimo sa našim greškama, manama, slabostima, želimo da ih vidimo. Imamo jednu lepu sliku o sebi, jel tako? Mi imamo primjer carinika koji se moli fariseja, jel tako? I ko je bio bliži Bogu, onaj koji je bio svjesni svojih slabosti i nedostataka, a ne onaj koji je mislio da je sve u redu. Jel? I nažalost, nekako mislimo da je, mi ljudi volimo da izgledamo jako, jel? Da je sve u redu u našem životu, ali to nije put duhovnosti, po meni. Znači, možda zbog toga što jednostavno živimo u jednom, imamo tako neki mentalitet crkveni, izgradimo gde
onma pričamo o nečijoj slabosti kao nedostatku, jel? Što je zaista pogrešno. I ja gledam, sećam se, ne znam da li neko čitao govor, to je prevedeno bilo, ja mislim, jednom glasniku koji je držao Dwight Nelson na jednoj generalnoj konferenciji. Subota je bilo je 50.000 vernika u Americi je bilo, ja ne znam, to je da li je 2010. Kad je bila pre toga generalna konferencija, znači na 2015. je bila tako, pre ove zadnje, pa i ja se... Molim? 2010. je bilo u Atlanti, generalno. Jeste. I on je govorio, pazite, pred celom skupom, jednom trenutku govorio je tekst iz Zaharije, kako će pogledati onoga koga probodoše. Sećate se tog teksta i kaže izliće svoj duh i kaže plakaće za njim za koga probodoše. I onda je govorio iz toga i govorio o tome kako treba priznamo svoje slabosti i kako će duh da se izlije. I onda on kaže, evo ja, kaže, ja sam bio ljubomoran na mog kolegu da mene. A Mark Finley stoji pored njega, postoji, pred 50.000 ljudi, on kaže kako bio ljubomor. I kaže, ja sam, nisam mogu da podnesem. Ja onako čitam, mislim, ne mogu da verujem da čovjek to priča pred svima i on kaže, ali eto, Bog mi je pomogao, kaže, ja sam to pobedio i on dolazi, ovo je moj brat i ljubi. Pred svima onako. I meni je to bilo fascinantno, mislim, ipak Dwight Nelson, znate, Dwight Nelson. I toliko ljudi, i on tako kaže tu neku svoju slabost. Ali eto, on je čovjek koji ima drugačiji neki pogled, ne znam, ili u Americi drugačije, ali kod nas to, ja ne znam da bi to iko uradio, ali to je veličina stvarno. I tu je bliskost, vidite, i odmah tu se stvara nešto, zaista i to Bog blagosilja po meni na poseban način, tako da, eto, to je neko moje viđenje. Hvala Macura. Da, podsjetio si nas na nešto što je bilo javno, gde ljudi ne kriju da se muče sa nekim svojim demonima, što bi se reklo, ljubomore, sebičnosti ili tako toga. I hvala ti, meni je značilo dosta ovo što si rekao kad si pričao o Mojsiju. Mi smo samo ljudi. Iako nekada pokazujemo samo one kvalitete koje imamo, a normalno ne pokazujemo neku ranjivost i tako dalje, a svi smo ranjivi, mislim da nema osobe koja nije ranjiva. A ranjivost kad se deli, ono može da stvara bliske odnose između ljudi. Da, i posebno i u terapiji kad se radi pastoralno savjetovanje i tako dalje, zaista može tu mnogo da se osoba ojača ukoliko i govori o svojoj ranjivosti i o nečemu sa čime se muči, a deo je naše ljudskosti. Što reče jedan, ništa ljudsko mi nije strano, ali se mi sa time borimo. E sad, tema o pustinji ili put pustinje, sa time si ti završio i mogli bismo, ja mislim, zaista mnogo da govorimo o pustinji. Znamo da svako je prošao neku svoju pustinju i nosi neke svoje duboka neka iskustva iz te pustinje, kad tu nije bilo nikoga da pomogne, gde smo sami pred Bogom i pred raznim iskušenjima, govorio si o tim testiranjima, ispitima, da je to te za ljudski duh, da je to vreme za osnaživanje i za misiju. Recimo, kad Isus išao u pustinju, to ono vreme ništa nije bilo čudno. To su radili mnogi, odlazili u pustinju, pripremali se za neke misije. Isus je bio jedan od mnogih, ali je bio poseban i bio je jedinstven. I onda si spominjao si i Vavilon i poslednje vreme i tako dalje, i pustinju kao jednu vrstu zaštite Božijeg naroda od tih nekih loših uticaja. I ono možda na kraju gde si nekako i završio, a to je da je narod u pustinji bio najverniji. To je bila neka od rečenica, kad je narod bio u pustinji, onda je bio veran, a u pustinji su
i gušteri i hladnoća uveče i vrućina preko dana i nema komfora i tako dalje. I nekako sam naslutio da si rekao da kada nekako prevlada komfor, da nekako Bog vodi u pustinju da bi mu se vratili, da bi se setili da smo samo gosti i došljaci tu. Tako da, na kraju se i završio sa nekom temom o tome da treba da budemo i sami, da se osamimo i da imamo neku svoju tišinu u toj nekoj pustinji i da tu svoj kvalitet odnosa sa Bogom popravimo. Nekako si tako, čini mi se, na kraju nekako zaključio. E sad je pitanje, ja sam baš par puta i propovedao o toj potrebi za tišinom ovde u Novom Sadu. Sad, imamo li mi tu tišinu i taj mir? To je sad jedno od pitanja, tu neku našu pustinju. Gde se možemo skrasiti? To je sad jedno od važnih pitanja za sve nas. Da u ovom užurbanom vremenu odvojimo vreme za tu ličnu pustinju, da budemo sami, sami sa Gospodom. Da. Da li možemo tu nešto na kraju? Da li smo mi ljudi tišine ili smo ljudi, kako bi se, gužve? I, mislim, lepo je kad smo u gužvi i volimo druženje. Mi adventisti smo majstori za sabore, da se družimo i to je odlično i to je dobro. Da. Čanji? Ovo baš nije popularno što ću reći, ali je činjenica. Dakle, Duh Proroštva nam isto savjetuje da mi napuštamo velike gradove, ulazimo u završne događaje i da idemo da živimo izvan gradova, a da radimo gradovima. To je jedan veliki test. Mi ulazimo u završne događaje. Evo, došla je korona, videli smo šta znači sve to. Koliko je ljudi spremno danas prodati to što ima u gradu i otići da živi negde izvan, u sela koje nisu naseljena gusto, a da rade u gradovima i da žive onako kako bi trebali da živimo, da se spremamo za završne događaje. Mi volimo gradove. Lepo nam je u gradu. Imam veliku pijacu, prodavnice, sve mi je to na dohvat ruke. A kad odemo izvan grada, to je sasvim drugačije. Živeti negde na usamljenom mestu, gde moraš da živiš od onoga što radiš i tako dalje, ali si u prirodi. I tu si mnogo bliži Bogu. A naravno, mi treba da našu misiju imamo u gradovima. Koliko je ljudi spremno danas, koliko je Božje dece spremno danas da ode u pustinju, o čemu Macura govori. Pa, to je sad veliko pitanje, ali ajde za druge. Ja sebi to pitanje postavljam. Da li ja verujem u Isusov dolazak? Da li ja verujem da zaista treba da napustim grad i da živim negde u prirodi, a da nastavim rad, misiju u gradu? Mislim da je to ključno pitanje za svakoga od nas. Da, hvala Čanji, to je malo sada u ovo vreme malo i kontroverzna tema. Ellen White govori da će doći vreme za to. Neki odu prerano, neki ne odu nikada, neki odu spremni, neki odu nespremni. Mene je pre izvesnog vremena kontaktirala jedna osoba, pa kada je hteo bi da prodam stan i da odem da živim na selu, jer treba izaći iz gradova, mada ja smatram da recimo Novi Sad nije neki veliki megapolis i tako dalje. A ja sam ga pitao, a da li imaš ti veštine života na selu? Da li bi ti mogao da živiš tamo? Da li znaš da obrađuješ zemlju, da li voliš rad sa stokom i sada sve to? Čisto sam mu tako postavio pitanja neka, međutim on je totalno nespreman na to. Totalno, znači on bi prodao stan i otišao bi tamo, izgubio bi svu imovinu i završio bi na ulici. Sad pitanje je koliko su ljudi spremni, jer živjeti na selu nije baš jednostavno, nije jednostavno, ali je dobro da imamo te veštine, pa kada bude vreme za to, da imamo te veštine i da možemo da na selu preživimo i da živimo od svog rada i da imamo svoje namirnice i sve to. Mnogi nisu spremni za to, ali je dobro imati te veštine, pa kad dođe vreme,
da onda, ako je potrebno, u nekom trenutku i da odemo. Sad bi mogli na ovu temu mnogo da govorimo, mnogo bi mogli. Ali evo, ono što je možda na kraju, zadnja rečenica neka koju je Macura rekao, a to je Isus je pokazao da ostavljanje je model koji on praktikovao. Isus je ostavio nebo, došao na ovaj svet i na kraju je i ostavio opet ovaj svet, vratio se desne strane oca i opet će doći. I to je sada taj ciklični period ostavljanja i dolaženja i tako dalje. Sada kad smo mi u pitanju, Macura, evo na kraju recimo tvoje neke zadnje dve rečenice za nas na samom kraju. Pa ništa, mislim, jednostavno teo sam da tim što sam Hrista stavio kao model u kojem je to sve što izlazak govori, put izlaska, tako, na neki način on je to pokazao u svom životu. I to je ona sila, kažem, autentičnosti. Mislim, pravo hrišćanstvo se pokazuje. Znate, mi nekako često živimo u nekim intelektualnim sferama hrišćanstva i kako rekao neko, znanje nam je ono kao najbitnije, ali u suštini praksa je nešto što se ceni. I ljubav koju ne pokažemo, ona ne postoji u suštini. Kao što rekao Jakov, vera bez dela je mrtva. Tako da, mislim, ja razumem, mi živimo u jednom vrlo složenom vremenu, pazite. I nekako, ne znam, naš bogoslužbeni život je vrlo upitan. Šta to znači? Znači, pitanje je koliko i dolazimo u crkvu, pitanje je koliko praktikujemo hrišćanstvo, zaista služimo Bogu nekako, koliko smo uključeni, gde smo mentalno, znači imamo osjećaj da i tehnologija i sve ovo što se događa oko nas je oddaljilo od te suštine, od nekog modela duhovnosti u kojem Biblija govori i mislim da treba da se vratimo na neki način, da preispitamo svoj duhovni život. I zato Isus je taj centar svega i zato sam ih hteo da završim sa njim i eto, poziva nas da razmišljamo o Hristu, da razmišljamo o tome kako je on to pokazao u svom životu i da utelovimo tu njegovu istinu i naše znanje zaista u praksu, znači da to bude deo našeg iskustva. Brat Macura, hvala ti što si bio sa nama ovo veče. Ja Macuru sad malo više upoznajem zato što smo u jednoj grupi zajedno studiramo sada leadership i onda se malo više se družimo i što ga više upoznajem sve ga više cenim i smatram da je on jedan jako veran čovek i nek te Gospod blagoslovi u svemu što radiš i tebe i tvoj dom. I nadam se da će biti prilike da se opet vidimo na ovom istom mestu kada dođe vreme za to. Ako Bog da. Hvala ti puno što si bio sa nama. Ja bih se zahvalio i svima vama, vernima na ovom Zoomu, što smo tu zajedno i što diskutujemo, posebno vama koji ste ovde prisutni i zajedno diskutujemo. Budimo zajedno i sledeći petak. Da budem iskren, po rasporedu je bio sa nama ovde da bude brat Dragan Grujičić, ali kasnije je došla ova priča oko Marka Finlija, tako da će tu morati biti neka zamena, pošto ćemo on biti tamo i domaćin s neke strane u Beogradu, tako da neće moći biti sa nama, ali bit će neka druga osoba, vidjet ćemo još ko. Ako ne bude neko novi, onda normalno bit ću ja tu da popunim mesto. A zahvalio bih se još jednom i tebi Čanji, i tebi Zorislava, i tebi Ksenija, i tebi Željko, i Anđelija, i svim vama što ste bili tu i što dajete dinamiku ovom Zoomu, a i svima vama koji ste nas pratili evo preko sajta naše crkve u Novom Sadu. Možda evo samo za kraj, samo da kažem još jednom, od 2. do 5. decembra Mark Finley će biti u Beogradu, od 7. do 10. će biti u Novom Sadu i nemojte to propustiti i ispratite taj program.
A evo sad na kraju da se zajedno i pomolimo Bogu. Brat Macura, ja bih te zamolio da se ti na kraju pomoliš. Dobri naš nebeski Oče, mi smo ti zahvalni na tvoje reči koja nas uvek iznova postiče da razmišljamo i da preispitamo naše duhovno stanje i da se usmerimo na onom pravcu kojem ti očekuješ od nas. Mi živimo zaista u jednom haotičnom vremenu gde imamo razne ciljeve, gde čujemo razne glasove sa mnogo strana, Gospode, i ponekad u svom tom vavilonu oko nas, zaista u toj zbrci života, mi često ne čujemo ono što ti želiš da nam kažeš. Verujem da smo i večeras mogli da razmišljamo iznova o tome i da nam tvoja reč uvek kao temelj svega toga želi otkriti pravi put, put koji smo i večeras spomenuli, put knjige Izlazak, da je to put kojim je Isus pokazao trasu koju možemo da idemo. I on nam je pokazao da je to moguće, moguće je bilo u životu Mojsija i u mnoge druge ličnosti koje su to pokazali u svom životu, a to može i u našem. I zato nas ti ohrabri i večeras kroz tvoju reč i kroz tvoga duha da primenimo to u našem životu, da produbimo taj naš odnos sa tobom i da iskoristimo sve ono što nam ti želiš reći u svojoj reči na dobrobit našem dubljem odnosu sa tobom i našem dubljem odnosu sa našim bližnjima. Ti nas blagoslovi i ove večeri i ove subote, daj nam blagoslov u sutrašnjem danu i bogosluženju, ako ćemo prisustovati, budi s našim porodicama, našim crkvama, blagoslovi ih, daj im tvoje prisustvo i tvojega duha i neka to bude na slavu tebi. Ovo te molim u Hristovo ime, da bude volja tvoja. Amin. Amin. Hvala još jednom svima, želim vam Božji blagoslov i neka ova subota bude još jedan korak bliže Bogu i njegovom carstvu. Vidimo se sljedeći petak u isto vreme u 19 časova. Sve najbolje, prijatno. Prijatno.